Gledajte, baš je lepo. Vidite, prvo je išla, hajde da ponovimo ovo. Na nit, evo sad se već širi i raširi se po celu. Pa ćete onda primetiti još nešto. Gledajte kako polako menja boju. Prvo je bilo... Postaje bela, a ovde je već ljubičasta. Znači šta se ovde dešava? Ovo je dovoljno visok napon i ovde da čupa elektroni iz ovih elektroda, znači odavde, i oni idu dole. Među vremenu oni se sudaraju sa ovim razređenim vazduhom zbog ove vakum pumpe. E sad, zašto je ovde razlika u boju? Zato što je ovde ima veća koncentracija vazduha koji dišemo i ti elektroni imaju različitu tu kinetičku energiju. I onda kad se sudare sa tim česticama, oni zasvetljaju. Sad, zašto je boja drugačija? Pa imaju drugačiju kinetičku energiju zato što su putevi koji oni pređu pre sudara ovde manji nego ovde. Znači imaju više energije, ubrzani ovim naporom. I sad ovo unutra, što vidite, to je u principu plazma, četvrto agregatno stanje materije.